Bolik, pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli, dobrodošli, bratine, u novi klip. Danas, brat moje braće, igramo Robloxa i da, braćo moje, odmah na početku da se izvinim zato što danas video kasni, ali jebi ga šta je tu je, vi lupte taj like, znači lajkujte ovaj video, idemo neki pa 10.000 lajkova, mislim da je to prihvatljivo, lupte taj subscribe i upalite to zvonce. Uglavnom, Roblox Tycoon 2 je izašao i ja sam bukvalno odlučio da ga snimam iz razloga tog što se meni iskreno sviđa. I vjerovali ili ne, braćo moja, Šone je otvorio svoj prvi restoran u Robloxu. Tako da ono, obavezno svi dole u komentarima pišite ime za ovaj restoran. Znači, kako želite da se zove. Znači, komentar koji bude imao najviše lajkova, a ujedno da se imeni sviđa, razumiješ? Znači, ovaj će dobiti pozdrav u sljedećem videu i tako ćemo da nazovemo ovaj restoran. Tako da brzo svi pišite dole u komentarima, znači neko kreativno ime. Okej, internet mi je pukao, tako da izvinite, jebi ga šta da se radi, znači morao sam da se rekonektam. Uglavnom, znači, za sad se restoran zove Sone Pro 99, ali naravno, opet kažem, pišite dole u komentarima, znači neko kreativno ime. Evo naših prvih mušterija. Zdravo, kako ste, jeste dobro? Ja sam dobro, hvala na pita. Aj sjete, braćo moja, znači sto za dvoje, ajde ovde. Izabrao sam, znači, da pravim američku hranu. Zašto? Pa zato što kontam da je to za sad najlakše i da, za početak imamo samo cheeseburgere, tako da ono, jebi ga da to zapišemo ovde. Znači, ja sam zapisao sve da vidimo, jesam, moram sad u kuhnju. Znači, pogledajte vi ovo sa braćom. Evo novih mušterija, to u burazeru. Znači, što ne bukvalno sjecka meso, pa sad malo udara meso, razumiješ ti mene? Baš ono kako treba, bukvalno, znači, ono, razumiješ, ima da bude najukusniji čizburger ikada. Da li sam ja sad dobro rekao čizburger? Nemam pojma. I gotovi drugi čizburger, samo da uslužim ovu dvojicu prvu, znači, aj sjete gospode, znači, ništa, evo, ugase feske, jebi ga, izvinite, braćo, znači, odmah na početku se sad Šonen počeo ga s fiskem, ali nema potrebe ni da me gledate. Vidi ovo dvoje, bol. Ovo dvoje, da vi niste blizanci, halo, bolan. Evo, hoćete i vi cheeseburger, polako, vidi ovog, na šta liči, o majko, moja mila. Ma nikakav problem nije, evo, cheeseburger idu, znači, evo, pa trudim se da budem što brži, burazer, pa životam ti kažem. Uglavnom, braćo moja, bukvalno mogu da zaposlim nekog od vas, naravno, znači, kad proširim restoran, zamisli, zaposlim, znači, ono, 250.000, bratina, da, braćo moja, prešli smo 250.000 subscribera i hvala vam svima od srca na tome, znači, najjačiji ste. Obavezno me zapratite na Instagramu ukoliko niste. I da, ovdje sad kaže da kao dan se završava, tako da ću dobiti neki bonus cash. Interesuje me kakav je bonus cash, da li je dobar ili je loš. Jeste zadovoljni bili? Da li ste vi zadovoljni bili, a? Jel sve u redu? Aj, plate, hvala, znači može, 16 dolara, super, dobro leglo. Ma dobro, došlo 100%. Ajmo, evo novih mušterija, vidio vi na šta liči majko, moja mila. Joj, vidio, hoćete i vi 100 za dvoje, aj sjedajte. Znači, bukvalno, braćo moja, kad proširim restoran, mogu da nabavim ne znam nija koliko, znači samo kuvara tamo vamo, znači konobara i bukvalno ono što ne vas sve zaposli u svoj restoran, znam se to, au, to bilo prejaka stvar, to bi bila prejaka stvar, da se ispravi. Još je 16 dolara leglo na račun od strane one dvojice, to jeste ono dvoje, ne znam da li ono mučko ili žensko, ali dobro je, ovi opet hoće cheeseburger, polako, ba ljudi, pa nisam ja toliko brz, vidi, oj, al mi dola, druže, al mi posluje, znači ovaj restoran, pa ubija posao, su ma 100% u burazeru. Također pišite mi dole u komentarima da li vi igrate, znači, ovaj Robloxa, to jeste Roblox Restoran Tycoon 2. Ovo je beta verzija za sad, ali polako, znači meni se iskreno sviđa. Evo, aj sjete tu. O, evo ga, 10 bonus keša, može i dan 2. Ne znam koliko košta da zaposlim jednog kuvara, znači sad ću da vidim posle ovog. Ne mogu ja ovo malo pa burazeru, moram non stop praviti cheeseburgere, ne mogu, trebam zaposliti kuvara nekog. Sad ću kupiti nekog kuvara 100%. Sam ne znam koliko on košta, da li je puno para burazeru. Ako je puno para, to je već problem, zato što ja trenutno imam 392 dolara, ali sad ćemo da vidimo, znači idemo ovako. Uuu, super! Super, burazeru, evo mi kuvara, Jesse, burazeru, njeg ćemo zvat Rocky, Jesse, Rocky, evo te fest, pa gledaj Rocky, ja burazera, okej, i vi ste, cheeseburger, nije nikakav problem, hajde Rocky, pec tu, Rocky, jaj, ne može Rocky sad peć burazer, jaj, pa šta sam te, aj, mora mu se ovo napun kao,
E, moje brate, ajde gledaš, očone ta, znači, majstora, razumiješ, majstora kuhinji. Uglavnom, Rocky to ovako ide, znači, Rocky to ovako ide po razvoru, naravno, moraš biti malo brži, razumiješ, evo ga, gotov cheeseburger, ma ja života mi, opa, evo, izvolite, to je to, daj da ovi tanjire pokpim, dobra je stvar što ne moram baš otići do stola da bi ih pokpio, nego mogu odavde, aj, siječemo, opa, ja mislim da imam, ovaj, cheesecake da pravi, jao, imam jednu kutiju, braćo moja, joj, sam sport, ne znam šta je ovo, nisam bio ovoliko spor burazer nikako. Znači, može se ovo dosta brži da peče, samo mi je potrebno da okrećite miš, znači, dobro, eno, neće ništa više, tu je super, okej, okay, stani balan da usluži, ajde, dobro je, daj da uzmimo ovih 16 dolara, također, sad ćemo malo da odimo da vidimo kakvih konkurenata ima, znači, da li ima i da li postoji bolji restoran od mog, joj, šta je ovaj napravi? Šta je ovo, bratine? Vidi ove, halo, bona. Ma vidi kod nje restorana, šta je ovo, kod nje Chinese, kod mene je American burazeru, kod mene American, kod nje Chinese. Au, da vidimo ovamo šta je ovdje, dobro i ovaj je tek počeo koji ja, ba nije loše, znači nije loše, sviđam se, znači čuj sviđam se, pa normalno kad isti restoran ko mene burazer, znači iskopirao me lik, ali nema vesije, joj vidi ovu, pa mogu stolove pomjeriti brate. U ovaj uzeo, znači 100 za četvero burazeru, 100 za četvero i pogledajte, on ima dva kuvara, znači još su ovi level 2. Morat ću ja tu da upgradeujem, znači definitivno, ovdje imamo kao ove zidove da kupujemo u ovoj ovdje prodavnici, također možemo kao sami da pravimo neke svoje dizajne restorana i šta ti ja znam, da vidimo koliko zidovi koštaju. Jesse Bob, jesi dobar Bob burazeru, pa evo dobro je, kaže nije loše, pogledajte ovo kao bijeli restoran da bude neki, ovom se isto sviđa. Dobro, i ovo isto dobro, ajmo dalje, upa nema više, tu ti je što ti je. Zanimljivo je to što mogu da sređujem restoran svoj kako god ja hoću, ovdje Ikea, da, Ikea, da vidimo šta ima u Ikeji, znači, ko ono radi, je li ono kakav mali, je li kakav majmun, jaj, da je kakav mala, bilo mi zanimljivije, stani, žensko je života mi, ali ružda, ne daj ti Bože niko. A, pogledaj ti ovi stolova, mogu poslije kao ove velike stolove da kupim kao u restoranu. Au, to će biti brutalca, znači kad napravimo, da vidimo šta ima gore, ima još jedan sprat, ma ja bola, ma ja druže, idemo da vidimo ima li šta gore, bilo bi dobro kad bi našao odmah neki roštilj, znači odmah neki roštilj da se kupi, jer nije u redu burazer da ja... Vidi, imam i akvarijum, jao, mogu li akvarijum, o, 120 dolara, pa nisam ja pukao 120 dolara da dam na akvarijum, bura, ma daću! Ma neću. Ukoliko još uvijek niste lajkovali ovaj video, ja ne znam šta čekate, znači obavezno lajkujte. Ovdje su, ovo je dobro kao ove police tamo vamo, dobro. Da li da kupim ovaj mali stolić? O, 170 dolara, pa jesi ti lučo? Što je ovo ovako, braćo moja, skupo? Što je ovo skupo? Znači dobro, ovo kad budemo imali već toalet, razumiješ? Znači ovdje je muški i ženski tamo vamo, tu ćemo isto da sredimo. Mogli bi malo dizajn... Ajde uzijet ću ovaj ovdje najružniji sad, znači 60 dolara. Ma boj brat, pa gdje ću koliko dat? Gdje ću koliko je ovaj ovdje? 100 dolara, šta je ovo burazer ovako skupo? Aj ne vezi. Aha, kupio sam, evo ga. Joj, našta ja dade 60 dolara. Joj, našta ja pare troši, majko moja mila, bježi odavde. E, vidimo se mala, znači drugi put, bježi, nisam zainteresovan sad nikako, znači toliko ima nekih glupih stvari, sreća pa mi je restoran tu blizu. Joj, vidim mušterije čekaju. Halo, bola, halo, kuvar, bola, hajde, bola, kuvaj, tu jesi lud. Joj, burazer, pa on se još ni dopala nije napun. Noć pada, ajte vi rođeni ovdje sjedajte, znači sjedajte tu, šta ste vi, šta ste, gdje mi reste, opa, ovi su jeli, znači dobro, daj vam ti tanjire, ajde možete, slobodni ste, do duše niste, prvo plate pa idite, ajmo, pare na sunce, to kralju, ajmo ovako, cheeseburger, može, ma nema druže, ajmo, požuršane, požuri, bravo, idemo odmah još jedan da pravimo, znači op, bravo, udari, sad malo ono iščekića, što se kaže, meso, ajde sad, isprš se, bolan, oj, čovječe, pojačaj to na maksimalno, bolan, ajde, opa, ovdje moramo mišem, bravo, to je to, znači, lagano, znači, smo napravili, evo tebi jedan, i evo tebi jedan. Ništa, bratne moje, to bilo to, sve što se tiče ovog videa, to jeste ove prve epizode, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste, lupte taj like, lupte taj subscribe, veliki pozdrav, vidimo se, čujemo uskoro, poj!